kockarima i tu neku, kako bi rekla, dečiju razdraganu prirodu i razloga da mu se malo i nasmejemo, a Boga mi ovaj život nam, ono što nam nudi, nije uvek sve smešno i tako lepo, tako da prirodno i normalno nekako, kao što je život satkan od lepote i od suza, tako je ovaj, i ovaj moj kockarima. Pa znate šta, meni je bilo, ovaj, moram da priznam, čudno, kad mi je Nebojša ponudio ovaj komad. Nisam mogla prvo, moram iskreno da budem, nisam mogla da ga pročitam iz tuga. Tek treće čitanje mi je uspelo do kraja. A onda sam se pitala, zašto on to meni dao? Ja sam se tako isto nekoliko puta zaplakala. Pa sam pitala, pa zašto meni? A on kao da hoće da me muči, šta je njemu, zašto mi je to izabrao? A onda sam dobila jedan vrlo suvisao odgovor, a to je da zapravo iz razloga što je moja priroda takva kakva je i moj životni optimizam takav kakav je i moja nekakva energija kojom hodam svojim životom takva da zapravo jedino taj tip glumice može da odigra ovo. Inače bi bilo ovaj, gotovo negledljivo. Jer ima vrlo tragičnih i vrlo tužnih momenta. Zaboravljamo počesto da zapravo ono što kaže sam Oskar, ona poruka Boga da svakog dana kada otvorimo oči ili kada otvorimo prozor i pogledamo to nebo nad nama i to sunce, treba da pomislimo da je to jedan jedini dan kome treba i mora da se radi. Zapravo, meni se ovo jako dopalo kao forma. Monodrama nije bila žanr i vid pozorišta koje mene pretjerano zanima, moram da priznam. Ovo je prva i jedina monodrama koju ja igram. Meni se upravo to dopalo zbog toga što sam videla ono što su prepoznali ovaj, često posle moje monodrame, da to zapravo i nije klasična monodrama, to je ansambl predstava. Jer ja igram razne likove. Igram i Oskarovu devojku Peggy, i mamu, i tatu, i prijatelje, i mama Roz, i njega od 10. godine pa do kraja svog života. Tako da je to meni bilo jako, jako primamljivo i jako atraktivno i nekako ovaj, veliki izazov glumački. I eto, to jeste ovaj razlog što sam prihvatila i što sam tako zavolela Oskara. Zapravo, nekako moram da priznam da se osjećam pomalo, nadam se da me nećete ovaj, pogrešno shvatiti, misionarski. Ako sam danas uspela, večeras, ovde u Pirotu, od ove publike divne, koja je stvarno divno pratila predstavu, da prenesem na petoro njih iz publike tu poruku da je život lep, da ga treba živjeti punim plućima, da mu se radovati, mislim da je onda moja misija ovaj, ispunjena. Zapravo, bez obzira kakav nam život dati, svojom ljubavlju i plemenitošću možemo ga da ga učinimo još lepšim i još boljim.